Nije da se foliram, niti sam izbirila. Ne treba mi nikakav frajer, filozof, funjara, fukara, flegmatik, fisfirić. Kad budem rešila da se udam, on mora da bude figura, fin, faca, fajter, facijalni, hirurg, farmaceut, farmer, fabrikant, familijaran, fanatičan samo na mene. Među nama rečeno, kad budem rešila da se udam, prestat ću da flertujem, sve to de facto fol.